Не знам кој од вас гледал серију Friends, една од најпопуларних игрица на свету, а House Flipper е одлучио да дода нихов апартман у игрицу. За овај клип желим да вам покажам нихов апартман, да видите како сам га средио и да видите дали сам га продао или не. Лајкуј овај клип и уживај у остатку. Ок, значи има апартман. The one to move in. Тоа е референца на нихове имена епизода и нихов апартман кој апсолутно морам одма купи. Ok, njihova dnevna soba, zid je malo druge boje, to moramo promenimo. Ovo je soba od, ove kako se kaže, Rachel, ovo je soba od Monike, ovo je kuhinja, njihovo kupatilo, jednom se u ovom kupatilo ovaj, kako se kaže, Chandler, kupao, da. 114 metara kvadratnih, buy house, 1/1, go. Ovo mora se uređuje. Mora neko da ima u chatu koji je gledao seriju Friends. Gledaj ovo, jebeno su dodali. Kako dobro. Treba više ovako stvari da dodaju. Ne, seri, brate, u igrici se nalazim u njihovom apartmanu. Gledaj isto. Ovo je referenca iz jedne epizode. I kad su legli na pod i jeli. Ovde ne može ništa. Ovde je apartman od Chandlera i ovog Joey. Ovde može da se ide dole. Mislim, očigledno ne može. I gore i to je to. Baš ono, njihov apartman. To je to, 1/1. Ne mogu da se setim koje boje zapravo bio njihov apartman. Ovo je bilo ovako u ciglama, to znam. Ali apartman nisam siguran i to ćemo sad da proverimo. Okej, ne znam kako. Ja se ovoga ne sećam. Ali da, bio je ljubičaste boje. Šta? Kako se ja uopšte ne sećam ovoga da je bio ljubičaste boje? Kakav je ovo Mandela efekat? Ili kako se je zove? Ili ovo jednostavno presvetla ljubičasta pa nisam mogao se setim. Ok, da imamo da li imaju neki drugi easter egg-ovi za koje mogu se setim. Sećam se ove torte koju je pravila Monika, ako se ne varam, a zapravo je bila odvratna i go kurac, ali niko nije hteo da joj kaže. Ovde da vidimo da li ću vas se setim nečega. Ako se neko seti tokom streama i tokom ovog klipa, napišu u komentarima, jer ja ne mogu baš da se svega setim. Pizza koju Joey jede non stop. Njihove šolje. Ovo mi je poznato, ali ne mogu da se setim. Ne mogu da se setim. Neću ja pričam na pamet. USA Top News, ništa. Ok, onda je njihov telefon na koji se uvek javljaju. Nema ovde dalje ništa, izgleda što mi je... Njihov WC, jel moguće, brat? Okej, ove stare kutije. Znam i za tu epizodu. Ovoga se sećam. Ne znam tačno na pamet šta je bilo. Ali znam da je imalo veze sa Chandlerom i Monikom. Window ispred New York. Jel moguće da su to uradili? A znaš šta je fora? Ja mislim da ovdje je bila dosta viša zgrada u seriji. I znam da je sa ovog prozora onaj creepy lik ih uvek gleda. Onaj što je go. I znam da si mogao da izlaziš na terasu. Nažalost, ovdje nisu stavili terasu. A ne, kako zatvorim ovaj prozor? Kaže, ovaj poster je pesma od Phoebe. Silly Cat, ali nije Silly Cat. Drugačije se u seriji zapravo zvao. Nije Silly Cat, nego Smelly Cat! Bravo! Smelly Cat, Smelly Cat. Where na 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 na. Bravo za referencu, bravo. A nisu smeli dubac ono kako je real, zato što jel te kao nemaju licencu za to itd. Bravo, Smelly Cat. Someone ate my sandwich. Ovo je za ovog Joey-a. Okej, ovo je soba od Monike. Da li ima neka referenca? Okej, ovo je košulja od Chandlera. Okej, ovde ne vidim nikakvu referencu. Ne znam da li neko drugi vidi. A ovde je soba od ove. Rachel, glupa. Okej, njene cipele kao... Ne znam zašto ovo u tolkom neredu. A dobro, kao mesto za šminkanje itd. Da, ona je uvek tava bila messy. Messy hair, don't care. I to je otprilike to. Šta je ovo? Nema. Mačka! Mačka! Laris, jesi ti? Jel ona imala mačku? Ne mogu da se setim. To je ceo apartman i sad treba... Pazite, ovaj apartman... Nema šta ti, brate, da preuređuješ ovde. I nema šta da budeš u fazonu, ja ću nešto da preuredim. Ne, samo da ga očistimo i doteramo u red i to je to. Ok, krenut ćemo s ovim ovde stvarima. Knjige su razbacane, ali dobro. Ovo ćemo stavimo ovde. Ovo ništa ne diramo. Turn the light on, šta? E, ovo je malo bolesno, ovo mi creepy izgleda, iskreno vidio. Hold to pick up. Namestimo lepo. Da li da sredim ove knjige? Aj kao sredit ću. Smelly cat, smelly cat. What are they feeding you? Tako nešto ide lyrics. Ovo moramo da očistimo. Ovo je sve čisto. Ovde ima malo... A, da, treba gledam mapu. Ja zaboravio gledam mapu. Brate, znaš kako mi krivo... Što, kako se kaže, na primjer, ovo treba da očistim, a ovo je referenca iz epizode.
A ne veze, jebi ga, pojenta da se očisti. Ode! Ovdje ima se čisti, i to dosta. Ovo je baš prljavo zapravo. Ovdje ima ovdje, ali ne znam gdje. Možda ovdje ugu jeste. Ovdje negdje pokazuje da ima. Očišćeno. Da, ovo je sve sad očišćeno. Sad samo treba bacim ove gluposti. Ej, odošli cipele. Odošli cipele. Dobro, znači njena soba je cela čista. Aaaa. Okej. Jao, zašto im je ovo poznato sa prosutim šećerom, ali ne mogu da se setim. Ovo će ono, baš pravi ljubitelji Friendsa obožavati. Bukvalno obožavati. Ja sam seriju gledao i završio ju roku od mjesec ili dva najviše. Znači, baš sam ono brzo završio seriju, toliko sam je voleo. Ali sam je gledao pre godinu, možda čak i dve, nemojte mi vjerovati. Nije dve godine, godinu dan. Bilo je 2021. Što ovdje ima još da se očisti? Pa se ne sjećam najjasnije baš ono svega. Čekaj, pomerim ovo. Pa samo to treba se uzme, okej. Okay. What the fuck? Okej! Okay. Upatilo je čisto. Ove kutije, nažalost, moram da raspremim, a znaš koliko mi se nečiste ove kutije. Ja, kako mi sad igra House Flipper, a pogotovo zbog ovoga. Okej, ajde očistim ovo. Ovdje nema ništa. Fora u ovoj igrici je, to jest fora u ovoj sobi, i to je referenca. A Monika je uvijek bila ona obsesiv čistač koji je sve čistila. I sve dovodila u red, ono maksimalno, ne podnosi nikakvu prljavštinu. Jedino što smo ovdje uspjeli da uzmemo je košulja od Chandlera. I ništa drugo, cela soba je cakum pakum. I to je zapravo referenca na seriju. To je manje više to, brad. Ovo kako je, tako je. I to je to, ja bi ovo da ostavim ovako. Sad imao za koliko mogu da prodam, a ne bih ovo da prodajem, ljudi, svega. Znači, kupio sam je za 112.000, baš me zanima koliko para ću dobiti od nje. 119, 123, 125, napeto! 128.000, profit $16.000. Neću. Pa nemoj staviti da to kao bude tvoj ofis. Bravo, jebeno, ovo može da bude moj ofis. Ovo mi je mnogo drago i kao, da li da prebacim ofis? Da, prebacit ću ofis. SC, move office here. 1/1. 1/1. Okej, laptop ćemo staviti ovdje i to je jedini moj detalj. I ovo je sad zvanično moj ofis. Bombona. Okej, a koja će biti moja soba? Ja ću spavam kod, koju više volim, Moniku ili Rachel. Monika mi onako uvijek bila savršenstvo, dok je Rachel onako bila vatrena. Ja ću spavam na kauču, neću da im diram. To je to. To je bilo to od ovog klipa, igračinu moja, nadam se da si uživao. Ako želiš još House Flipper klipova, lajkuj ovaj klip i napiši mi u komentaru šta želiš dalje da vidiš u House Flipperu. To je bilo to, subscribe se da ne propustiš dalje klipove i pogledaj neke moje stare klipove, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!